Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Imamo danas ovdje jednu nebitnu osobu koje su bitne, sve su ovdje bitne. Moram da naglasim, Sadike nema, pa se ovako malo zezam. Danas ćemo da radimo pletenice. Raspoložila smo večeras za pletenice. Šta ćemo, još ne znamo. Nešto je spremila, neke slike, neke video zapise, nešto nemam pojma, ali nešto ćemo ajde naći. Uglavnom, budite sa mnom, gledajte. Sad ću da vam pokažem. Prošli put sam pokazala pletenice izbačene, kako se zapravo pravi. Ovaj put ćemo to malo nešto ljepše da uradimo. Ne znam da ostanite sa mnom. Ćao! Ljudi, ja sam se umorila. Ja sam se umorila, nego mi prsti boli. Došli smo do pola. Ima još. Ali bit će top. To je sigurno.
umorni smo, a nismo umorni, samo smo prste zaboli, natekli su, šalim se nisu. Ispalo je super, evo možete da vidite, ovo je jedna od ideja, znači šta bi mogli nešto da napravite, da to nije samo jedna pletenica, nego da nešto, eto, možda bude, kao što sam u prošlom videu rekla, dosta elegantno. Radili smo po istom principu, znači široka pletenica, izbačena, pa smo išli u manju, pa smo opet, sad s obzirom da je njena kosa, ne da je tako da kažem rijetka nešto puno, ali što gušća kosa, to je bolje za pletenice i ispašće, ali i ovo je super, i ovo mi se sviđa. Eto, to je bila jedna od ideja. Ostanite sa mnom i vidjet ćete još puno ideja. Sljedeći klip će biti na ovoj kosi, pošto nam je danas već kasno. Potrudili smo se ovdje, stvarno ispalo super, vrh, meni se sviđa, njoj se sviđa. Da. Da. I vidimo se, lajkajte, podijelite, šerujte, preplatite se i hvala onima koji su dosad što su me toliko podržali i nadam se da će tako i biti dalje i ništa, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.